se u Ligi šampiona sa 17 godina sigurno naš što sam sanjao kao mali neki počet za dalje rad. Sigurno je da je rezultat na našoj strani. Sa Crvenoj zvezdi uvek se očekuje da budući da igra u drugom poluvremenu bila dosta bolja. U prvom poluvremenu smo možda i malo više respektovali protivnika, ali nadam se da će biti sve bolje. Kako je igrati na ovom nivou? Do juče si, što se kaže, igrao grafičar, ušao si u prvi tim letos. Kakav je tvoj utisak kao momka sa tako malo godina da igra na ovakvom nivou? Pa, kao što sam i rekao, sigurno da nešto što sam sanjao iskreno jeste da u prvi godinu dana sam bio i u mladincima Zvezde, pa seniorski tim grafičara, nešto, jedno veliko iskustvo i bit će sve bolje u narednom periodu. Mislim, na direktan okšaj sa ovakvim igračima, iskusnim koji za sebe imaju ozbiljan broj utakmica i u Bundesligu i Ligi šampiona, kako je tebi delovalo? Jesi imao neki respekt prema njima, neko strahopoštovanje? Pa, sigurno da imam respekt prema njima i njihovoj karijeri, ali to na terenu uopšte, mislim, ne znači puno. Ja igram svoju igru, uvek igram maksimalno i to je to. Koliko ti je značila podrška navijača? Jeste mogli da ih čujete na terenu dole? Pa naravno, ja sam imao osjećaj kao da igramo na Marakani. Podrška je bila fantastična, to su najbolji navijači na svetu i hvala mu. Da li ste taj jedan gol delovali da možete do još jednog? Šta je onda bilo? Pa sigurno na 2-1 da je bilo, da smo bili baš blizu da postignemo i da izjednačimo rezultat. Primili smo taj gol nesrećno iz kornera, imao sam i ja stativu, imao i Lučki, Bukari, imali smo šanse i posle ka taj, ali sve je ovo jedna velika škola. Koliko Zvezda može u Beogradu proti Leipzigu? Ja sam siguran da možemo da dobijemo. Pomenuo si stativu, je li ti krivo, je li ti žao? Pa sigurno da mi je malo krivo. Ne, da je, to bi bilo idealno da sam dao gol, ali bit će sve bolje. Šta je pomenuo kod onda reakcije glavom pre gola? Da bi mogla da promeniš nešto? Kako mislim? Pre gola ovom, da bi mogla da promeniš nešto u toj situaciji, u toj akciji? Pa, ja sam... Pa, mislim, sigurno, nismo dobro stali, nismo čuvali igrača. Ja sam bio na drugoj sativi, izbacio sam ju sa gol linije, ali posle, eto, nesrećno njima se odbila, nama možda kad treba ne odbije se, ali bit će se bolje u Beogradu. Hvala, kolega. Nema.